Jedina stvar koju ja sam u fazonu, ono, baš volim da pazim je volan od auta. Ne znam što ljudi, to mi Čale zamera, svi mi zameraju. Ja mnogo mrzim kada vidim da je volan sjajan. Znači, kožni volan i da sija onako. Ja. Koristim, brate, neke kreme, koristim neke gluposti, perem ga, brišem ga, brate. Znači, ja što mrzim kad sija volan, ljudi. Kožni volan. Ja to toliko mrzim da sam bukvalno u fazonu da mi neko napravi custom drveni volan. Znači, da se uzme neka hrastovina, ali ono, ozbiljna hrastovina, da se kožni delovi ili ti delovi gdje će da budu ono spojeni, znači da ovi delovi gdje se drže ruke, znači ovaj deo volana i ovaj deo, sve ovo ostalo može bude koža, kako god, ali ovaj deo volana i ovaj deo volana bi volio da bude u neku mahagon i ono drvo. Znači ja bi sve dao kad bi mogao neko da mi napravi volan u tom fazonu za Raptora. Za BMW-a napravio nam je dečko Fibertech, veliki pozdrav za njega, napravio je karbonski volan, to sam vam pokazao. I Alcantara se više. On je napravio, napravio Alcantara i karbonski volan i stvarno Čaletov BMW toliko lepše izgleda. Sad kad uđeš unutra, uhvatiš volan, brate, on je uvijek čist. Znači, karbon sija, ali je karbon. A ovo sve ostalo naš. Ali kad vidim kožni volan, brate... Ljudi, znači vi ne verujete, to je nešto najgore ikada. Mislim, ja bih voleo da svako od vas može da ide da kupi nova kola i da se razočara, kao što sam se ja razočarao u nova kola što se volana tiče. Ja sam to prvi put video sa BMW Kecom. Mi kupili nov BMW Kec, prvi put da smo kupili nova kola ikada i desilo se to da ja sam bio fuzono kao do jaja ekstra, kao volan je matiran. Znači, ljudi, volan je kao ovo. Znači, ovo je masno za volan. Ju, o mene prati. Position one. Mamicu ti je. Kako se zove... znači, matiran skroz. Kao ruka, brate, ova. Znači, bukvalno full mat. Ljudi, 10 dana. Znači, 10 dana mu je trebalo da se izmasti da krene da sija. I više uopšte nije kao i salona. I ja sad odem u salon, ono, bio sam u galeriji, onaj BMW store, i seo sam u BMW Keca. Volan, brate, matiran, i gledam u njega ovako i razmišljam, mamicu ti jebem, koliko dobro izgledaš, ali traje 2 dana ta sreća, da tako volan izgleda. I isto tako sam, isto tako i u Raptoru, sija volan, isto tako u BMW trojici, isto bio mat volan, i onda krenuo da sija. I onda sam ja u fazonu, brate, ja bi najviše voleo kad bi mogao da stavim, znači da mi bude volan kao ono američki wooden steering wheel. Kao američki, brate, ovo. Ovo, ali, znači ovaj okvir, ali da imam sve po sredini ove gluposti. Znači ovaj fazon drvo, ali da imam, da se poveže, znači, normalno sve na ovo. Ja mislim da to je čak izvodljivo da se napravi, brate. I ovdje piše Raptor. Gle, piše Raptor na volanu. Ne bi ovakav. Ne bi ovakav, ali... Što do jaja. Što do jaja. Ja bi ovo, da sija ovako drvo. Samo ove delove. Meni ovako izgleda volan od Raptora. Ali odavde, znači da bude presek tu i tu, i da ide standardni Raptor volan sa onim funkcijama i sve. Verujte mi, samo malo svetlije drvo možda. Ja bi to, brat. Ja bi to, majke. Ovo mi je isto okej, da ovo sija. Meni ne smeta da sija ovo sa strane. Ovo ovde, ovaj gornji deo mi smeta da što sija. Gle ovo. Clean. Ovo. Ovo mi se sviđa. Ovako bi volao Raptor. Ovako bi Raptor.